uspeh ove liste presudno zavisi, kao što su Vučića podržali liberali, da Mariniku podrže patriote. Ako da neko uveravanje da... Obećavam vam da ću je pitati vrlo skoro o svim ovim pitanjima i vrlo znači, ja bih, sam znatiženja kakvi će odgovoriti. Znači, ja bih mogao i mnogo, kako rekao, težim rečima da govorim, ja pokušavam da budem najblaži, iako je ta moja blagost vrlo, ali je to, će biti jako napadnuto, nisam ja nikad, i žigostano, od onih koji se ponašaju pomalo vučićevski, pomalo naprednjački, da postoje stvari koje ne smeš da pomeneš. Ne smeš da pomisliš, kamo li da ih izgovoriš. Ako ih izgovoriš, streljaćemo te na Twitteru, u tabloidima, nego na Twitteru i društvenim mrežama. Dobar deo birača, dobar deo opozicionih građana, verujte mi, razmišlja slično meni. Nisu oni čak ni kategorički da neće nikada itd. Ali im je teško da progutaju tu vrstu žabe. Ja ne znam šta je motivisalo. Zato postoje ovakve emisije. Ja ne, dačno, ali oni su složili smo se izuzetak i tako već anomalija našoj medijskoj sceni. Nego vi imate onu polarizaciju gde se samo zna ko su dobri, ko su loši momci i ko može, ko ne može da govori i o kome može ili mora da se govori lepo. Ovde je tu izuzetak. Dakle, nemam ništa lično protiv. Ja govorim politički, jako veliki broj građana koji su vrlo protiv vlasti, vrlo anti-SNS nastrojeni, imaju dilemu. Ja samo pitam vas, šta je, i pitam ove koje ćete vi možda pitati, a šta je bio motiv da se tako nametne po svaku cenu? Rejtinzi, njen rejting nije loš, ali daleko od toga, taj pomenuti Siniša Kovačević ima mnogo bolji rejting i mnogo više pozitivnih, a posebno manje negativnih, mnogo manje negativnih glasova od Marinike Tepić, što njega niko nije predložio za nosioca liste. Polako, možeš biti predsednički kandidat. Ma nemojte, ništa se nismo dogovorili, samo su podelili mandate i dogovorili se da je nosilac liste Marinika Tepić. Nije li to čudno? Ajmo pošteno, gospodine, nije li to malo čudno? Ništa nisu utvrdili, sem raspored procente, proporciju mandata i to da je Marinika Tepić nosila te liste. Ni za predsedničkog kandidata, vidjet ćemo. Ni za gradonačelničkog kandidata, za gradonačelnika Beograda, vidjet ćemo. Šta će biti, vidjet ćemo. Ali ovo je zakon. Zašto je to tako zakon? Ponavljam, ona ima, i to sam rekao i vama u vašoj informativi, rekao sam i na Utisku nedelje, od ovih političkih ličnosti, ona ima, oni koji smo mi testirali, političkih ličnosti, dobar rejting, ali ne najbolji. I rekao književnik jedan, i jedan advokat, književnik inače Siniša Kovačević, on je sam to objavio, pa mogu i ja, ali nije on jedini. Koji je advokat? Pa kada on objavi, kada on kaže, kao kako ste Siniša došao i rekao, ja sam taj književnik. Ja sam već razgovarao sa par advokata i mislim da naslučujem ko je, ali neću reći ako vi ne želite da kažem. Ima jedan profesor, neću da kažem. Ima neki sportista? Nisam ga merio, moguće da ima sportista? Pazi, ja sam merio 9 kandidata. Možda ima neki 10 koji je taj kojeg tražimo, taj savršeni. Tako da, vrlo moguće da bude neki sportista među njima. Među ovih mojih nije bilo sportista. Mole se oglašava, tako da vidjet ćemo. Nekakav mole. Misle tu neko drugo sportista, ja ne vjerujem će na kraju biti sportista. Ma nema šanse, pa nisam. Ali hoću da vam kažem, zašto je tako odjednom, ultimativno, bezalternativno proglašeno i objavljeno nosilac Marinika Tepić? Tema za razmišljanje. Tema za razmišljanje i tema za pitanje onih koji su to uradili. Kažem, Marinika Tepić bit će u ovom studiju. A da ona ima svoje mesto, ne sumnjam. Obećavam da će je pitati. Da ima svoje mesto, ne sumnjam da ima potreba da bude širok front, ni to ne sumnjam, ali to je kao da ste Nenada Čanka postavili 2000. godine za nosioca liste protiv Miloševića.